Radio Televizija Srbije, ovde Radio Niš, tačno je 5 časova. Dragi slušalci, dobro vam jutro, počinje jutarnji program, dobro jutro, svako jutro. Ako je sad zvonio, ne oklevajte, novi dan je tu, ja znam da je drugovanje sa jastukom izuzetno lepo u jutarnjim satima, ali ne oklevajte jer niti voz, niti autobus, a ponajmanje avion neće vas čekati. Ovim rečima budio je svako jutro one koji su bili uz Radio Niš i tako čitavih 25 godina. Ipak njegova karijera novinarska je duža od 40 godina i sada je vreme za penziju. Sa mnom u studiju je Ozren Rašić. Pre svega čestitam vam što ste dogurali tu penziju i zato vas prvo pitam kako je biti penzionisani novinar. Draga koleginice, ja još ne znam i nisam svestan toga. Čini mi se kao da sam na godišnjem odmoru jer nisam koristio godišnji odmor. A kako će biti kad ja osjetim da se završio godišnji odmor, ne znam. Međutim, ima najava, ima mogućnosti da se nešto radi. Organizovat ću se, imam porodicu, imam decu, imam u najavi unučicu koja treba da se rodi. Ima deda čime da se bavi. Tako da, dosta je bilo, ja bih to rekao, punih 40, pa i više, jer sam godinu dana iz radnog odnosa otišao na odsluženje vojnog roka. Mnogo toga je bilo, mnogo prošlo i da vam kažem, završio sam karijeru na možda najlepši način kako treba da se završi. Moj Radio Beograd i Radio Televizija Srbije su me toliko ispoštovali, priredili su mi nešto od čega mi je srce bilo kao kuće. Malte ne imao sam utisak da će prepući od zadovoljstva i želo bi da svima koji nas vide i koji nas čuju ovog trenutka da ovako završe svoj radni vek, svoju radnu karijeru. Mislim da ste zaslužili to za tolike godine. A ovo čime smo počeli emisiju je vaš poznati glas jutarnji koji je budio hiljade slušalaca. Kakav je osjećaj biti neko ko je to budio hiljade ljudi i mnogi kažu da nisu mogli da počnu dan bez vas? Pa kad to kažete, da nisu mogli bez mene da krenu u novi dan, nema zadovoljstva većeg nego biti od koristi ljudima, biti im prijatan gost u kući, zamislite u 5 sati ujutru. Ko kome dolazi tad u goste. Jedino sam ja mogao da uđem u te domove, da ljude uvedem na najlepši način u novi dan, da im podarim energiju, jer ja to često ponavljam, glas na radiju je nešto što ne može ničim da se uporedi ako nosi pozitivnu energiju. A ja sam se trudio da njima serviram uvek pozitivnu energiju, to su ljudi osjećali, voleli, slušali i bili pored mene i verovali, jer Radio Niš je bio jedna ozbiljna informativna kuća. Tako da, šta drugo reći nego tog zadovoljstva se uvek setim i naravno i danas me prepoznaju ljudi, kad me likom prepoznaju, vraćaju te dane i podsjećaju na neke moje slogane, rečenice, priče, da su bili možda gosti kod mene u programu, da su možda čuli prvi da su postali tata ili mama, odnosno najčešće tata, jer smo saopštavali te najnove vesti sa ginekološko-akušerske klinike, a mnogima sam morao da budem i kum, jer sam, pored tog jutarnjeg programa, mnogo puta čitao želje i čestitke koje su bile na radiju, tako da su se ljudi vezivali, a ja sam glas, kao dobar majstor koji svira na violini ili na klarinetu ili nekom instrumentu, uspeo da serviram njima i nije mi žao. Sa ponosom se vraćam u te trenutke i kad o tome porazmislim šta je sve prošlo, mnogo toga je prošlo, zadovoljan sam. Mnogo je anegdota koje su obeležile vaš rad. Ja sam zapamtila jednu kada ste svom slušalcu Radivoju pustili kolo, pošto je volao to da sluša, i opomenuli ste ga da pazi da mu ne provri voda za kafu i onda je on kasnije pitao, pa kada ste se susreli, pitao vas je, Abre, kako si znao za kafu. To je jedna samo od anegdota. Koji se još sećate? Da, Radivoje Cilić je inače iz okoline Aleksandrovca. Sin mu je radio u mašinskoj industriji, bio je direktor jednog pogona i on mi je ispričao da Radivoje svakog jutra na onom crnom šporetu u Džezvikova kafu sebi. Ja sam tražio tu sliku jer, pazite, ako slušalca pronađete u tom trenutku ujutru šta on radi, onda ste s njim. I kad mi je njegov sin to ispričao, ja nisam najavio, jer tad nije bilo tih
telefona, nisam radio najavio, ali sam otprilike znao vreme kad to on čini, pre nego krene da obavlja svoje obaveze. I ja sam ga zatekao baš, to se tako pogodilo, pored šporeta, čekao je da mu ne iskipi voda. I ja mu kažem, Radivoje, dobro jutro, srećan ti dan, pazi da ti voda ne iskipi. Kaže da se samo zavalio na zid, zatečen, odakle sad ovaj vidi šta ja radim. E, to je moć tog radija. A bilo i drugih anegdota. Ja se sjećam dve gospođe koje su bile također redovne slušateljke u tako pristojnim godinama. Jednog jutra su vrlo rano, u 6 sati, došlo u radio, do portira i čovjek me zove da siđem, pošto imam stranke. Ja silazim sa stepenica, sa sprata i on pokazuje njima da je, evo, Ozrena ide prema vama i jednak je, nije to taj. Niti ima brkove, niti je visok, ali su donele slatko od šumskih jagoda. Kladile su se međusobno i jedna od njih je izgubila, a ja sam dobio to slatko, jer sam znao da svakog jutra slušalcu uvedemo u novi dan kako da ga počnu. Ili čašom mlake vode i kašikom meda, ili slatko od šumskih jagoda, ili nečim što je bilo za taj period godine interesantno. Tako da, eto, i to je imalo dobru prođu. Da. Vi ste ispunili neki svoj dečački san. Vaš san je bio da budete radiovoditelj. Kako je bilo živjeti svoj san? To je nešto što danas mnogi ne mogu sebi da ispune. Eto, vi ste uspjeli da živite svoj san. Kakav je osjećaj? Suce moje, kad Bog pogleda nekog i kad mu podari ono što je još kao dete, ja na primjer, eto, nek pamtim od svoje 5. godine. Moji su 53. Ja sam rođen 54. kupili radio prijemnik, neki stari Dubrava. I ja sam se toliko vezivao za taj radio da sam znao po čitav dan da sedim i da slušam te glasove, da slušam te emisije, muziku i bilo šta. Naravno, tad je bilo malo radiostanica u Srbiji, ali je bio Radio Beograd, za koga sam izuzetno bio vezan, i Radio Niš sa legendarnim glasovima Saše Dimitrijevića, Duška Radosavljevića, Nede Gemaljević, Marice Tasić. I to je meni ulazilo u ovo i stalno sam ja imao neku potrebu i želja mi se javila da nekad i ja možda govorim preko radija. Jednostavno osjetio sam da bi to izuzetno volao. Pa eto, prošlo je mnogo godina, ja sam se neprekidno družio sa radioprijemnikom, kasnije u kolima, kod mene stalno radio u pogonu. I 78. godine, odnosno 77. radio je raspisao konkurs. Ja sam bio tad na 2. godini fakulteta. Mogli smo da konkurišemo sa srednjom, višom i visokom školom. Konkurisao, bile tu audicije. Znači, radio stanice su pre sadašnjih kompanije koje imaju te razgovore sa kandidatima da vide da li mogu ili ne mogu nešto da rade. Radio je tad izabrao mene i 1. februara 78. sam također, kao i kad sam završio karijeru 26. oktobra na Radio Beogradu, 1. februara sam otvorio ona velika vrata Radio Niša i ušao u tu kuću i ušao kao u svoju kuću i često kažem, jedino nisam stigao dok je Radio Niš radio da unosim ugalj. Sve sam živo radio i živeo neprekidno u toj kući više nego u svojoj. Mnogo ste bili vezani za Radio Niš, a nekako se čini da je iznenadno bilo njegovo gašenje. Kako ste vi to doživjeli tada? Pazite, majka, otac, supruga, 2 sina, sad i snahi, kao da gubite nekog od svojih najrođenih. Nema više toga. Ali ja sam bio prinuđen i ono što, imao sam neku intuiciju da stalno pratim jer se stalno događa nešto novo. Ja sam pokušao da se, što ono kažu, resetujem svakog dana. I ako je nestala jedna velika elektronska industrija, jedan MIN, nešto što je stvarno bilo simbol ovog grada i zapošljavalo ogroman broj ljudi, i to čovjek mora da shvati. Vreme je takvo, vreme ide, istorija se ne možda ponavlja, ali to što je ispisano, to je ispisano. Bilo mi je teško, međutim, eto, i to se dogodi u životu, pa čovjek
preživi. Da, ide dalje. Vi ste, osim tog jutarnjeg programa po kome su vas mnogi pamtili i po čemu ste bili prepoznatljivi, radili i mnoge reportaže koje su bile vezane za, da tako kažem, obične ljude. To vam je bila neka specijalnost. Jel imate možda, možete da nam otkrijete neki trik kako je najbolje to raditi, jer ste bili i maher za to? Da vam kažem, ako priđete čovjeku, sagovorniku, sa mnogo energije, ja sam često znao da kažem da sam ja svoje srce izduvao u mikrofon, ljudi to osete. Oni nisu svesni toga, ali osete. Mene nikad niko, verujte mi, ja se ne sjećam da mi je neko rekao, e, nemoj, molim ti, ili žurim, znate ono, na ulici kad ljude. A ja sam u centru grada stalno bio pored spomenika i tu mi je bilo nekako najlakše da bilo koja tema da je tu prelovim sa tim ljudima, jer je struktura najrazličitija. Ako priđete korektno, ako sa poštovanjem prema čovjeku i prebacite tu energiju, vi morate da budete svjesni, svako od nas nosi pozitivnu energiju, ali većina nas nije svjesna toga. Sve ono što je loše izbacite iz misli i verujte mi da nikada nećete imati problema sa bilo kim da razgovarate, uz maksimalno uvažavanje. Naravno, treba shvatiti da je najlakše pitati, najteže odgovarati. I onda treba voditi računa kako čovjeka pitati, kako ga dovući na ono što želite da iz tog čovjeka izvučete, a da on kad čuje bude prezadovoljan što je to tako rekao. Vi kada govorite o svom poslu, evo ja sad osjećam koliko vi volite taj posao, a je li bilo možda za ovih 40 i više godina nekih trenutaka kada ste poželjeli da odustanete, kada je bilo teško ili, da li pamtite takve trenutke? Ne, nikada. Jer takva misao mi nikad nije došla na pamet. Iako sam preživao 4 ta otpuštanja zaposlenih u Radio Nišu, to su bili stvarno trenuci kad je bilo veoma teško. Ja sam i tad radio. I kad je Radio Niš stao, ja sam nastavio da radim. Pazite, 3 mjeseca ja odlazim na posao svakog jutra, Radio Niš ne radi, znači nema programa, a ja idem da radim. I sad sve komšije, ja sam na bulevaru Nemanjića, tačnije kod Parka Svetog Save, ljudi pored pijace znaju da idem na posao, ja kažem da na posao, pritom znam da me tamo čeka da nema posla. Ali nikad nisam sebi dozvolio da kažem, nema posla, pa mora da se radi. I onda smo radili za prvi, za drugi program. Ja nisam vodio računa da ću ja svojim autom, kako ću otići do nekog terena, bilo gde, dalje Niš ili jug Srbije, pošto sam ceo jug Srbije pokrivao. Da vam kažem, Bog vam vrati ono što ste uložili. Ja sam želeo da radi. I evo tako došlo do kraja. Pamtite možda neke izazove? Koji vam je bio neki onako izazovni zadatak novinarski koji ste imali? Požar u sabornoj crkvi, u našoj sabornoj crkvi. 5:20, ja se tačno sećam vremena, poziva slušateljka telefonom, tad su bili fiksni telefoni, i samo nam, ja sam se lično javio i ona kaže, znate da gori crkva, saborna crkva. Naravno, ne treba sad odmah to shvatiti zdravo za gotovo, jer bilo je slušalaca koji su jednostavno hteli da provocira i tako dalje. Nisam imao takve slučajeva, ali uvek mora čovjek da bude obazriv. Ja sam zamolio da nam ostavi broj telefona. To je kao neka obaveza da je ona sigurno bila sa pravom informacijom. Pozvao je i ona kaže da, crkva gori. Tog trenutka ja nisam imao nikoga u studiju, jer u 5:20 smo samo ton majstor i ja voditelj i naravno portir u radiju. Nisam imao mobilni telefon još, kolega ton majstor Milorad Todorović je imao među prvima mobilni telefon, uzeo mobilni telefon u ruke, portir je Dragan Jović, sam je prihvatio da krenemo autom da mi pomogne, bar da vozi. Uleteli smo u crkveno dvorište i zatekao sam tadašnjeg vladiku Niškog, sadašnjeg našeg patrijarha, koji se skamenio pred onom situacijom, plamen je celu crkvu zahvatio. I sećam se, ja sam hteo da direktno uđem u program, vladika je prihvatio, i ja sam pitao šta sad, a on kaže, sine, dok crkva gori, ne zbori. Te reči su mi ostale i dan danas. To nije uspomena, to je najteži trag u srcu.
kad gori jedna svetinja. I sećam se da sam imao sreće da čujem našeg konzula u Solunu, tadašnjeg konzula, Jugoslava Konstantinovića, kog mi smo kasnije darivali zlatni mikrofon Radio Niša za taj prilog, tu priču, kad je goreo manastir Hilandar, opet požar. Ja sam uspeo njega među prvima u Srbiji da čujem, prvi od medija, da čujem i to na mestu gde se ulazi u sami manastir Hilandar, jer je to jedan prostor od prečnika desetak metara gde može da se čuje mobilna telefonija. Pogodio čovek u tom trenutku ispred manastira, on je napravio takvu sliku kako to izgleda, jer još je gorelo, sve je gorelo, i ova vest iz dvorišta Saborne crkve i vest sa Hilandara su obišle ceo svet, bukvalno, čak su i titlovani, te priče naše i moje javljanje su titlovana. Za mene priznanje to što je obišlo ceo svet jeste, ali najznačajnije je što sam odreagovao i naučio nešto novo, kako se ponašati u tom trenutku. A novinarstvo se za to svo to vreme mnogo promenilo. Kako vama novinarstvo danas izgleda, ne samo radio novinarstvo, nego inače novinarstvo koje je to radio i prešao na internet? Šta fali možda radio novinarstvo i radio novinarima danas? Što je nekad bilo da se možda vrati? Ako mislite na Niš, fali poligon za mlade koji ulaze u radio novinarstvo, da dobro ispeku zanat. Ima ona dilema, da li je novinarstvo zanat ili nauka? Može da bude i mora da bude i nauka, jer podrazumeva opšte obrazovanje koje nije malo i stalno učenje, ali zanat pritom mora da se zna. Pazite, i krojač i svi drugi koji se bave određenim poslom moraju da nauče neke osnovne stvari da bi mogli tim poslom da se bave. I da ih neprekidno usavršavaju, da prate trendove. Radio, stalno se govorilo, izgubit će korak sa televizijom kad se televizija pojavila. Pa nije. Pa kad se pojavila ta internet mreža, odnosno ta globalna mreža, također su govorili radio će izgubiti korak. Ne, neće. Radio ima svoje mesto. To je jedan medij koji može da obrazuje, može da vaspitava, može da edukuje, može da bude škola za sve one koji ga slušaju i može da bude zabava. E, radio je tu i to je jedini medij koji vas ne vezuje da morate da sve poslove ostavite po strani da biste ga slušali. On je tu, utuljen, ali čujete ga, on je sa vama, a vi radite svoj posao. Ja se sećam velikog broja studenata, radili smo i noćni program, ja sam radio i te programe na Radio Nišu, koji su slušali noćni program i učili u studentskim domovima u Nišu, paralelno učili. Ima i takvih studenta kojima radio ne smeta, kaže lakše uče. Kasnije sam te upoznao, mnogi od njih su sad vrsni lekari u kliničkom centru, profesori na univerzitetu, koji su tako učili. I to mi je zadovoljstvo kad posle mnogo godina upoznam neki ljudi i kažu ja sam studirao pored noćnog programa ili budio se sa jutarnjim programom. I za kraj samo slušalci će moći još neko vreme da vas čuju dok se ne pronađe neka zamena za vas u Nišu. Kako, jel imate već plan neki kako ćete da provedete te penzionerske dane koje neki kažu da su najlepši, ili će vama biti teško ili lepo, što mislite? Pazite, svih ovih godina ja sam kretao na spavanje sa glavom punom obaveza, zadataka, često govorim kao kuglice da sam neki imao u glavi. Ustajao sam još punijom glavom, pa sad treba ova glava, em ćelava, em stara, da se malo rastereti i da se bavi i samim sobom. Naravno, neću ja propustiti priliku da hodam, jer imam svoj neki ritam i hodanja pored Nišave i boravak u prirodi, ali posvetit ću se porodici. Jer da vam kažem, svi su bili u funkciji mog posla. I supruga, i sinovi. Oni su znali posljednjih godina da čitaju svu štampu ako ja ne stignem, da gledaju sve živo, da me obaveštavaju o nečemu, jer da vam kažem, uđete u novi dan, niste obavešteni, ne znate gde ste, kako ćete raditi, šta da radite. A ja sam, to moram da kažem, za moj Radio Beograd od 2011. do evo, oktobra meseca, uradio 4512 priloga. Složit ćete se, nije malo, godišnje otprilike 500
i više priloga. Da biste sve to uradili, nisu to samo obični ljudi. Pazite, ja sam pratio i događaje. Morate da znate šta se događa, kako ćete prelomiti i uraditi to na pravi način. Na Radio Beograd je znao da otvori široka vrata za vesti informacije i iz Niša i sa juga Srbije i uvek je bilo i sada ima to prostor. Hvala vam mnogo, gospodine Rašiću, bila mi je čast. Ja bih da pozdravim, nećete mi zameriti, mog vrlog prijatelja, fenomenalnog drugara, vrsnog novinara Predraga Blagojevića i sve koji nas vide i svima još jednom da poželim dobro zdravlje, što manje tenzije u životu, pokušajte da smirite loptu i ako radite ili se pripremate da krenete da radite neki posao, želim da svoju radnu karijeru završite kako sam ja završio, na najlepši mogući način, zahvaljujući Radio Beogradu 1 i Radio Televiziji Srbije. Hvala vam mnogo. Hvala. Vi ste gledali emisiju 15 minuta, moje ime je Jovana Adamović.